ekskluzivno u novom paparacu lutajuće kamere. Proslava punoletstva Andreja Lukasa. Ceca, Aca i još mnogo poznatih faca. Anastasija Ražnatović korača maminim stopama. Još jedna muških srca lomilica. Aca Lukas ulovljen sa bivšom. Ražnatović Ceca greje bolje od Smederevca. Samo za vas, paparaco lutajuće kamere. Paparaco lutajuće kamere uvek u lutanju za ekskluzivnim snimcima. Ovaj put smo na jednom događaju koji sigurno zavređuje pažnju. Na proslavi smo punoletstva sina Ace Lukasa Andreja, kome je tata baš rešio da ulepša ulazak među odrasle. Nije mu poklonio ovu tetu, zato će sam da se pobrine, ali pre 18 godine mu je podario život. Od ovog nam se učinilo da je lično i personalno Isus Hrist, ali ipak nije. Ne sme da dođe, da od Ace ne dobije kompleks niže vrednosti. Ova je bolji, bre, deli bele, pardon, debele koverte više. Andrej već posle par meseci estradnog staža našao svoje mestašce na estradnom nebu. Cena mu polako raste, naročito među devojčicama, a i tatu je počeo da uslovljava da duet mogu da snime samo ako je neki MC modernjak i tako. Ko preživi pričaće, a gazde kafana dlanove trljaće. Da je, Dragane, pa gde je 3000 za gospodina Vuksanovića? Zadnje vreme je došlo kad i Palma presušio. Otkad se Aca razveo, žuta štampa je puna naslova, uhvaćen na gomili, komšije se žale na vrištanje dama privedenih na saslušanje. Ali on se od takvih optužbi ne brani i koristi svaku priliku da svako im da po neku bonu. Kakav humanista je. Aco, ti si naš idol. Da vidimo koga još tu ima od poznatih. A sudeći po prvoj pesmi, Andrejev idol je sigurno MC Stojana, a upravo i on došao da podrži svog novopečenog kolegu. Bravo, Stojane, MC Stojan, MC čovjek. Andrej, samo se druži s njime. Od nekog ko ima pesmu seksi tupe, sigurno možeš to šta lepog naučiti. Istorija nam govori o sukobima mnogih kraljeva, ali za naše kraljeve najeminentnijih ugostiteljskih objekata to ne važi. Aco Pejović i Aco Lukas su nerazvojni, ne mogu ih posvađati čak ni žene. Željko Šašiću, spavaš li mirno? Tata se trudi da sinu udovolji, ali na želju da mu kupi auto za punoletstvo, Aca odgovori u titinom stilu, ne. Ali zato je dobio satić od 1000 evrića. Pa šta te radi za te pare, dovodi starletu na svaki sat. Ako je tako, onda tata ima 10 takih satova. A ovo je neka sveža trudnica, mora da je zatrudnila od onih čuvenih vladinih slogana. Sme Jurijama, jedini pravi slogan je ako hoćete dete, mora da se jebe, oj bre, kvastas da je dete. Aco Pejović je poznat kao druželjubiv čovek. Naročito ga obožavaju žestoki momci. Aco, pazi se ovaj kad grli nada Macu da sprema bolnički krevetac. ne udare ga, majstore. Ako je Aco imao kamen u bubregu, sad sigurno nema. Manje bole leđe od kičma transa nego od Acovih prijatelja. Šalu na stranu, lepo je biti omiljen među rajom. Pre nego što se oženio, ovako su ga grlile uglavnom ženske, ali Aco se ne buni. Pa šta se buni, kolega Lukas mu dobrano vadi prosek. kad bi se ovako grlili naši političari, gde bi nam bio kraj? Pa vrlo nam je blizu, jer se oni i grle ovako, samo kad se pogase kamere. pa i nije baš smešno, mislim. Aca Lukas je svojevremeno izjavio da se ne bi uzrujao ako bi mu sin imao dečka. Andre, za svaki slučaj sklanja ruke odatle da se tajo ne predomisli. Aj, sale, Popović je došao da ispoštuje Lukase. Ništa bez diše, ali izgleda je došao samo da zbriše. Ali Avaj Sale je možda bio dobar futbaler, brzo je ušao 16 terac. Ali Suza je još bolji golman, sve mu brani.
Valja izgladiti situaciju. Ženo, bona, slatka si ko bombona. Garda Roberke, iš, sram vas bilo je. Napadate ničim izazvane oženjenog čovjeka. O, vidiš šta je džentlmen. Bravo, direktore, Kazanova je malji deca za tebe. Nisam znao da je stručak i za oblačenje žena. Zdravo, direktore, i ne brini, mi ćemo sve držati pod kontrolom. Sad će sigurno mirnije spavati. Sigurno, da. Tataca ne treba da brine, ima ko da ga nasledi kao pevača i kao zavodnika. Tako je, tu je Andrejeva reprezentacija za savatavanje ribljeg sveta. Mada ni Aca još nije za penziju. Kakva penzija, on im je glavni konkurent. Andrej, ako se tata malo umori, možda i pretekne neka dobra teta i za vas. Za razliku od Ace, današnja omladina je prilično neaktivna po pitanju opšte narodne ribologije. Momci, mante se priče u napad, bre, pa ne može Aca sve sam da postigne. Nijedno Lukasovo slavlje ne može da prođe bez Cece Ražnatovića, nezaobilazan faktor je i ćera Anastasija, koja ne propušta priliku za dobar zezanjac. Majčica, najbolja drugarica, dečkonja je za sada u drugom planu. Andrej, gdje nam je Stojan? A, vidi da mu nije dosadno možda. Cece, uz Acu svakako zvezda večeri, ali to mora da se ovekoveči. Aco, popravi malo friz pred fotkanje, vidi kakav je, kao da te sinoć popalo krdo starleta. Joki nije. Ala si ga opravio, svaka ti čast. Zezaj, zezaj, evo žuto kartona. Izvini, Aco, nećemo više. Ani manje. Ko to kaže, ko to laže, da je seksi samo kad si obučena u parfem. Vidi nam Cecili i zakopčena do grla, prava bomba. Ćuti, ako je vidi Trump, ima da nas optuži da imamo nuklearno naružanje. E, moj Trumpe, Melania je za Cecu obična petardica. Ćuti, bre, opet će da nas bombarduje. Opa, i zvoncere se polako vraćaju u modu. A, ova dužina nogavica najviše odgovara čistačicama. Čiste, bolje od Mr. Propera, brate. E, priča se da je Ceca bila na tretmanu smanjenja grudi. E, nemoj da pričaš, je. Tebe mi, bre. Vučiću, hoćemo dan žalosti. Uvek smo više cenili Cecine dekolte kvalitete, ali kad je bolje pogledam, neće nam faliti tih par dekolte santima. Ceca je, bre, naša Mona Liza. Lepa iz daleka, još lepša iz bliza. A vidi ovo, batke, hoćeš sad dan žalosti, a? Neka, povlačim amandman. Mnogima je san da ovako svrkuću sa Cecom, ali zato treba da si baja, bre. Moramo da pitamo Šabana Šaulića gde se šiša, od nečeg moramo početi. I obavezno peškirče da pravilno namestimo razne. Da. Ako nas ovaj čuje, namestit će nam ga za džabe. I šminku ispod oka pride. Fotografisanje umetnosta, Ceca zna odlično da je svaki detalj bitan. E, nadamo se da ovo nije neka asocijacija na njegove razvode. A joj, što je lepo biti Aca. Što nisam Lukas Aca, da mi se u zagrljaj Ceca baca. Baš bi bio faca. Aj, slika džika je prva liga. Koliko Anastasija ima iskustva na Instagramima i ostalim čudima, i Leonardo da Vinci je mala beba za nju. A šta je, Aco, krkalo si, krkalo. Ne voli Aca samo ribu, nađe se mesta i za gudu. I to sve više mesta za gudu, magacin samo raste. Aco, mora još više tih aktivnosti sa starletama, ne boj se, neće da se izližu. Gde ćeš više, nedavno su ga, kažu, uslikali sa 4 komata batonja. Neka, od viška glava ne boli, možda malo prepore. Vidim ja da ćemo mi fasovati crveni karton. Izvini, Aco, omaklo nam se. Šta je lepo gribljeg sveta ovde, kao da je puko akvarijum, ba to je. Što se toga tiče, kod Lukasa ne možda bude nestašice. Ali fali jedna je, što nema Acine najbolje grand drugarice Jece Karleuše. Pa zamisli nju i Cecu na isto mesto. To bi bio pravi rat zvezda, kakav Hollywood, kakvi bakrači. A zašto su nam dame same? Verovatno muški imaju neodložnih obaveza. Da, prvo natezanje čaša i flaša, onda su spremni za ostalo natezanja.
Ali tek sledi ono pravo, jer se domaćin sprema za ono što najbolje zna. Da, oplete po LGBT. Anastasija Ražnatović korača maminim stopama. Još jedna muških srca lomilica. Aca Lukas ulovljen sa bivšom. Ražnatović ceca greje bolje od Smederevca. Joj, samo da ga ne iskopira Ivica Dačić, kakav mu engleski, bio bi smešniji od Paje Jareta. O, bez starca nema udarca. Ali kolike su im penzije, dinosaurusi će brzo da dobiju društvo. Vidiš, Aco, treba da nađeš jednu, ali vrednu. Pa traži, Aca, ali to je pipav posao, bre. Treba sve žene isprobati da vidiš koja je najbolje. Da, da, tehnički pregled je najvažniji, a onda registracija kod matičara. Za sad tehnički preglede imaju prioritet. Rock'n'roll je živ, umro nije, to Zokio je. Kao mladić skačeš kao srna, kad uđeš u godine, više ličiš na ranjenog orla. Nekima muzika nije toliko bitna, važno je da Shank radi kod Raksa. Kod Lukasa taj izvor ne možda presuši. Boga mi, kad je gazda u formi, u destilerijama se pale alarmi. E, zabranjeno je da pijemo na radno mesto, ali srećom ovako nešto nije. Ljube vas čike lutajući. Za Anastasiju Ražnatovice priča da je divlja, razmažena, vaka, neka, a vidimo da ume da bude i nežnjikava i romantična. E, možda, ali ako drugom acinom nasledniku Lazaru slučajno sklizne ruka, ipak se plaši za njegov opstanak. Lakše, Lazo, sa to čavrljanje, ako te mama ceca vidi, bit će da si nekad do bola na glavi voleo. To je ta ljubav po njega fatalna. Bruka, bruka, igrate, a mi nije mu. Majstore, gde gledaš? Pomozi devojci, bre. Boga mi, Anastasija, rodila te majka, kakva gracioznost, kakav stas, bre. Kakav rad nogama, ko Messi u najboljoj formi je. Ceca ima čime da se ponosi. I ja tu će biti ponosan, Lazom, ljubi ga tajo. Si Lukas i večeras na okupu, pa i crnogorski Slaven Đukanović. E, ovo nije nešto za ples, radi je za čašicu. Polako, čoče, i to je težak fizički posao. E, u tome je bolji fizičar od Einsteina. Hajde, jedan, dva, tri. Sve mu se vrti. Bravo. Opa, vidi, Lazval se razbacao. E, polako, brale, nije ona baš za bacanje. Dobar je momak, samo mu fali par santima. E, ta večita muka nas muškarac. Šta je, Aco, gdje gori? Čemu tolika panika, nije valjda došla Karleuša? U zaklon! Ne, došao je njegov najveći konkurent Ivica Dačić. Na izborima dobio 6%, znači mikrofona se ne odriče 100%. Još ako osnuje grupu Ivica i Mrkica, snime pesmicu, bit će potop na estradi, bre. U njihovom slučaju to bi se zvala S-pesmica. Uz divne šumadijske zvuke, sve lepše i svečanije. Kako li će Andre da gasi, bre, ove svećetine šmrkom, ja?
Andreju je baš upala kašika u med, tata ga pusti u promet, sad će da vidi šta je sladak život. E, a uskoro će mu biti još slađe kad načne tortu, pa položi vozački. Pa krene kao tatku ribovo. Lelelelele, će da padaju za slobodu zbog ovih Lukasa, će Rojdenić najzad morati u penziju. Ostaće mu samo one 50 plus, čisto da ostane u formi. Jo, ero, naše saučešće. Opa, ima tu i deviznih parica na torti. Neka, neka slutina dobar šišgba kad krenu tezge. Lepo je to, ali Andre, nova generacija, morat će na čelenku da instalira aparat za kartice. E, tu je žuta kajla, sve po drevnim munze običajima, vidiš? Andre će uskoro biti konza na estrade, ba to je. Ave, Andre, vajstinu konza. Vajstinu. Andreje, neka je sa srećom, dobro došao među odrasli, svaka ti dala, mislim, broj telefona za početak. Jeste, a za posle imaš tatu instruktora, bolji ne postoji. Naravno, sve se mora baciti na društvene mreže, inače džabe se krečilo. Što ne može da se šeruje bakšiš, ali bi pevači uživali je. Odnese snajka parice. Jo, Andreje, ovu preskoči, inače te neće pokrpiti ni MMF. Stiže i tataca da pripomogne oko masakriranja torte. A tu i Andrejeva mama Nataša, Acina bivša supruga. E, nju retko viđamo u javnosti, ali kad pogledamo sve nekadašnje Acine supruge, moramo konstatovati da je pravi Tito u šmekerici. E, kao da ih je birao na izboru za mis. Za razliku od Sonje, sa Natašom je u dobrim odnosima. Toliko dobri da mu levica često kreće ka njenom struku. A, ma to je profesionalna formacija, je ustavni refleks kad vidi žensko. Aca je više nego ikad na meti žute štampe, skandali se ređaju kao na traci. Ali on se samo smeška, uživa u životu i dalje bez dlake na jeziku govori šta misli. Jeste, on bez dlake na jeziku, a za njegove posljednje devojčice ne garantujemo. Mislim da je došlo krajnje vreme da prestanemo sa zezanjem. Aca je nabavio odličan argument protiv nas. Ni reči više da ne bude ubi nas prejaka reč. E, polako sa tu britvicu. Nešto im slabo ide sa nožajima. Aca je tu ipak najiskusniji. Kad zapeva, noževi samo lete ka venama. Aco, pokaži kako se to radi. A i koliko se puta ženi, ovo mu dođe kao obnavljanje lekcije. Posle torte definitivno možemo reći da je Andrej sladak dečko. Mislim da je tu slatkoću prenasledi od mame. O, pa kolega, i ti imaš šmeksi talenta. Lazar ne voli da se javno eksponira, ali se iz priloženog vidi da je ipak od Vuksanovića. Pa, brate, krv nije voda. O, pravo si, u Acinom slučaju sigurno ne može da bude voda, više vuče ka viskiju. Punoletstvo je posebno radosno za majke, prošle su bebeće muke, škole, puberteti i ostala čuda. Mama Nata može najzad da odahne, a mi samo da uzdahnemo kad vidimo ove njene mešalačke performanse. Iš, zar si ikad posumljao u Acine izbore žena? Čekaj, a što i mi ne bismo izabrali neku, bre? E, neka, neka, ja sam malo oženjen, a ti slobodno je. Ove su dobre ko zdravlje, nadam se da su dobre domaćice. O da, nemoj ti da sumljaš, sigurno sad googlaju recept za gibanicu. Ma 100%, da. Opa, kolega, ova je za tebe, ej, nju kao i tebe ne podilaze žmarci kad se spomenu čvarci. Eto, tako se to radi, kakve teretane, kakvi bakrači. O, bravo, Lazo, čista desetka. Ljubite taju. A kad krenu trubači, prebacuje se u šestu brzinu. Idemo, lomi, lomi, sve polomi. E, a kad na binu stane Dejan Petrović sa svojim orkestrom za opijanje i nalivanje, gazde destilerija povećavaju produktivnost. Šta smo sad skrivili, Acoje? Ma nebitno, dok god je kaži przo dobro. U, da, srednjak malo više zaboli. A
A, neko nam je promakao, tu je Sale Matić. Vidiš, i žena može da bude dobro društvo i takvom bojemu kao što je Sale. Čuti je si, Ludre. Ženo, ne obraćaj pažnju, kolega ne zna šta priča. Izvinjavam se, mnogo se izvinjavam. Vidiš, kad si sa ženom, nema ništa neks. Moraš da ližeš čašicu ko poštansku markicu. Sale, bolje vodu izaberi da ti žena ne zameri. Sudeći po večerašnjim Anastasijinim performansima, mama i ćera su kao preslikane. U tom slučaju, muški kardiovaskularni organi, čuvajte se. Stiže Anastasijica, još jedna srca lomilica. Lepo smo se proveli na žurci Vuksanovića, hitamo polako ka kraju i ove epizode. Stanite bre, čekajte, kud ste krenuli, zaboravili ste višnjicu na torti. Iz centra Beograda se selimo ne toliko daleko do Lazarevca, uskoro ćete vidjeti zbog koga. I na šta smo sve spremni da bismo vam pokazali šta rade naši Vipovci. Ražnatović ceca greje bolje od Smederevca. Iako na prvi pogled liči da smo u Garmisch-Partenkirchenu, uveravamo vas da smo u Lazarevcu. Niki Ametini Vejevica nas ne može sprečiti da za vas zabeležimo šta radi ceca. A boga mi ni cecu ne može ništa sprečiti da zadovolji svoju vernu i promrzlu publiku. Ceca je ceca i uz opravdano odsustvo svog bujnog dekoltea može da zagreje bolje od tea pećke. Mnogi znaju da kažu lako je njoj, ali vidite, nije uvijek baš tako. Ceca je poznata kao hrabra žena, ne može ništa ni Karleuša Jelenica, a kamoli Vejelica. Ljubav prema publici i obratno topi glečere, a kamoli ovo naše prtinče. Ceco, nije ovo za štiklice i čizmice, bolje si došla u sličugama. Sljedeći put ponesi iz kije, ali sad bi nam najbolje legla ona tvoja votka s utehom. Iako je baba Marta dobrano pokazala svoje zube, cecini najvatreniji fanovi se nisu uplašili. Uz cecinu pesmu zimu su bolje podneli i od pingvina. Po sistemu neka sneg pada, to mu je posao, a mi ćemo udarati brigu na vesenje. 10.000 Lazarevčana se veselo kao da je plus 30 bre, a bilo minus 8 je. Koliko je bilo? Pa minus 7, minus 1, pa računaj. Cecina najvernija i najizdržljivija publika su dečica. Pored cece ni Deda Mraz nema šta da traži. Deda Mraze, kad budeš imao toliko hitova, javi se. Posle nekoliko pesama zaboravili smo na vremenske nepogode. Pogađali su nas samo isključivo cecine pesme. Sljedeći put umjesto skafandera moramo nositi pancir. Obavezno. Fanovi nisu bili lenji pa su cecu častili divnim transparentom. Tako se to radi, divne tople emocije su bolje i od kuvane rakije. Dobro, nemojmo preterivati. Skandirajući bolja ceca i od Smederevca, Lazarevčani su uživali u svakoj cecinoj noti. A mi upućujemo protestnu notu Bogu, smanji kume, ljubim ti dušu. Iako je cecina fešta trajala čak 2 sata, ništa nije moglo pokolebati hrabre Lazarevčane. Mora su se mjesec dana pripremali u zamrzivaču. Tako je, dečice, još ste mlade za kuvanu rakicu, pa se snalazite alternativnim metodama. Ceca je prebrinula svoje brige što se svoje dece tiče, ostaje samo da ih smesti na ludi kamen i čeka unučiće. To, unučići su prava reč na ovu zimoću. Lega bre, ne mislim da staklene unučiće. Ja mislim i mnogo mi je toplije. I omladina Đuskala, ni stariji stanovnici okolnih zgrada nisu ostali ravnodušni na cecinu pojavu. Da, ceca je ceca, ali radijator je radijator. tako je bilo u Lazarevcu, ne više nego frigidnom nastupu Svetlane, a može se reći i Snežane Cece Ražnatović.
Baba Marta je rekla šta je imala da kaže. A nama je ostalo još da vam kažemo laku noć i da vam zakažemo još jedan sastanak naredne sedmice. Očekujemo vas sa još mnogo zanimljivih snimaka. A ako ste radoznali, zanima vas šta rade naši Vipovci, nema razloga da se ne vidimo. E, zdravo, ceco, baj baj svima koliko vas ima. Ljube vas, čeka lutajući. Ćao.